Zdravo, draga moja vibraciona bića. U ovom videu pričamo o prekidanju začaranog ciklusa realnosti, 3D realnosti. 3D realnost nam nešto pokazuje, mi to posmatramo, krećemo da razmišljamo o tome, krećemo da razmišljamo iz toga, kao da je to već stvarno, zato što sva naša čula nam govore da to već jeste stvarno, svi u našem okruženju nam govore da to već jeste stvarno. I nastavljamo ciklus. Mi to mislimo, mi razmišljamo o tome, mi razmišljamo iz toga, stvaramo još toga. Da bi prekinuo začarani ciklus, sve što je potrebno jeste da koristiš svoju maštu. Sve što je potrebno jeste da voliš sebe dovoljno da kažeš ne. To možda jeste 3D realnost, to možda jeste realnost za sve oko mene, ali meni se to ne sviđa. Ne, ja odbijam da poverujem da je to sve što realnost ima da mi pruži. Ja odbijam da poverujem da je to sve što ja umem da stvorim, da je to sve za što sam ja sposobna. Ja znam da sam ja sposobna da stvorim stvarnost koju želim, šta više. Ja zaslužujem sve što želim, ja uvek stvaram sve što želim i svu svoju pažnju usmeravam samo na realnost koju želim da stvorim. Da, ljudi će mi dalje pričati o ovoj 3D realnosti, da, ljudi će i dalje da se zadržavaju u 3D realnosti, zato što nisu uvežbani da koriste svoju maštu, možda i ne znaju za zakon privlačenja, zakon pretpostavke, kako god ko želi da ga nazove. Možda ni ne znaju da njihove misli, verovatno ne znaju da njihove misli stvaraju njihovu realnost i navikli su da samo posmatraju realnost i da stvaraju još istog. Ali mi znamo bolje. Mi znamo da naše misli stvaraju našu realnost, naše realnosti. Mi znamo da sve što je potrebno da bismo dobili drugačiju realnost jeste da promenimo svoje misli. Mi znamo da je sve što je potrebno da bismo dobili drugačiju realnost da nađemo misao od koje se osjećamo bolje. Za mene je to pisanje scenarija, afirmacije, vizualizacije, nalaženje načina da se povežem sa svojim unutrašnjim bićem, meditacija. Za mene su to razne stvari, za vas će to možda biti nešto drugo. Proizvod je uvek isti, da nađeš način da se osjećaš bolje u ovom trenutku. Imaj dovoljno samopouzdanja da kažeš ne, meni se ovo ne sviđa, ne zanima me šta ko kaže, ja želim nešto drugo, ja ću da stvorim nešto drugo. Kako znam i umem, odlučila sam da ću da stvorim nešto drugo i to je to. U ovom trenutku ja već stvaram nešto drugo. Afirmacije zaista jesu veoma efikasne, jer ja ne želim da čekam do sutra. Ja ne želim da čekam do 3 godine. Ja želim ono što želim sada, ovde, sada, odmah. I kada govorim, ja imam sve što želim. Ja manifestujem sve što želim. Lako i brzo mi dolazi sve što želim. Ja sam samopouzdana, ja sam car, ja sam srećna u svakom trenutku, ja širim radost i sreću, ja sam uvek srećna, ja obožavam život, sve što ja želim, mene želi više. To je odlična afirmacija. Sve što želim mi dolazi brzo i lako. Moj život teče glatko i srećno. Sve mi uvek uspeva. Prosperiram u svakom aspektu svog života. Tako je lako biti ja. Sve mi ide tako lako. Kad krećem da koristim te afirmacije, krećem da se osjećam bolje, krećem da osjećam kao da ja ponovo imam moć koju možda u prethodnom trenutku nisam osjećala da imam. A osjećanje da imam moć mi znači više od bilo kakve 3D manifestacije u ovom trenutku. Primer koji ću da dam jeste moja proteza. Imala sam ne ovakve zube
i želela sam da stavim fiksnu protezu. Međutim, ja nisam imala novca za fiksnu protezu, ali manifestovala sam svoju fiksnu protezu jer sam je zamišljala, valjda neće da mi iskipi ono što sam stavila tamo, jer sam je zamišljala uporno i htela sam je, zamišljala sam je i manifestovala sam je. Tog dana kad sam ja stavila tu fiksnu protezu, ja sam se osjećala isto toliko samopouzdano i srećno u vezi svojih zuba, u vezi izgleda svojih zuba, kao dana kada sam je skinula. Sve vreme nošenja moje fiksne proteze, ja sam bila jednako srećna kao dana kada sam je skinula. Zašto? Zato što sam znala da idem ka cilju, zato što sam znala da sam napravila korak napred, zato što sam znala da je cilj neminovan, to jest rezultat je neminovan. Ja ću nju skinuti veoma uskoro i kad sam je stavila, nastavila sam da vizualizujem da je skidam brzo i bukvalno sam je skinula za godinu dana i 2 meseca. Osjećala sam se isto toliko dobro tog prvog dana kada sam je stavila kao dana kada sam je skinula, jer sam znala da je proces krenuo, jer sam znala da su moji ravni zubi na putu i osjećala sam se kao da su već tu. To je odličan primer kako da koristiš vizualizaciju i koji osjećaj treba da postigneš svim tim tehnikama. To je to za ovaj video, malo je raštrkan, ali odličan. Hvala svima što ste gledali, vidimo se neki sledeći put. Ćao!